Nemanja Maksimović, v bistvu ste proti Zavrču končno dobili priložnost tudi v slovenski ligi. Kako ste se znašli v Domžalah? Pre svega, da bi se zahvalim stručnom štabu i treneru što su mi pružili šansu da debitujem. Do sada sam se dobro snašao, ovo je sve novo za mene, do sada sam igrao samo omladinski rang takmičenja, sada sam prešao na viši nivo i polako se navikavam na to. Poleti ste postali evropski prvak s Srbijo do 19 let, zelo lep uspeh. Kaj reći o njem? Prvo da, postigli smo veliki uspeh u istoriji srpskog fudbala, najveći u toj generaciji. Igrali smo kao ekipa i kao kolektiv i zato smo i osvojili. Imali smo i malo sreće, ali zasluženo smo na kraju osvojili to. Bili ste med najboljšimi igralci tega turnirja. Da, ispostavio se sam jedan od najboljih igrača, iako jedini nisam imao klub od svih igrača koji i ovom prilikom se također zahvalio selektor Ljubinku Druliću i stručnom štabu što su mi pružili tu šansu da igram bez kluba. Verjetno ste zelo zadovoljni, da sedaj v Domžalah redno trenirate in dobite tudi priložnost za igranje tekem. Da, zadovoljan sam dobrim treninzima i prilikama da igram utakmice i svaku priliku koju dobijem trudit ću se na što bolji način iskoristim. Imate velik potencial, kar ste pokazali tudi v Zavrču, verjetno želite tukaj v Domžalah napredovati, kakšni so osebni cilji? Da, moji ciljevi su da napredujem što više i da se trudim da iskoristim svaku šansu koju dobijem i nadam se da ću je dobiti u narednim utakmicama. Kako ste se znašli u moštvu Domžal, so vas igralci dobro sprejeli? Super, svi su me odlično prihvatili i to je to, ok sve. Najlepša hvala, srečno. Hvala i vama.